Da je naša ekipa bila vredna, uverit ćete se u narednih nekoliko minuta, jer sledi detaljan izveštaj sa estradne scene. U okviru čuvene Leskovačke roštiljade sjajne koncerte upriličili su Snežana Đurišić i Dragan Kojić Keba. U narednim minutima donosimo vam atmosferu sa lica mesta. Za dušmani uvek si bila u srcu mom, tu i ostani. Bregi dičanu, za dušmani uvek si bila u srcu mom, tu i ostani. Snežana Đurišić i Dragan Kojić Keba svojim koncertima obeležili su 6. veče na 33. roštiljadi u Leskovcu. Obećanje koje su dali su i ispunili, a ceo gradski trg pevao je njihove hitove horski u glas. Dragan Kojić Keba otkrio je da je za Leskovčane spremio veče dobre muzike. Dobru pesmu, dobru interpretaciju, dobru svirku, dobro raspoloženje koje me ne napušta nikada. Tako da trudit ću se da ispevam što više mojih pesama koje voli, kao što volim da kažem. Izvolite, recite ako sam nešto zaboravio, pa dokle doguram. Svestan činjenice da je bilo mnogo gostiju iz susednih država, Keba je otpevao pesme i za goste iz Bugarske i iz Severne Makedonije. U jednom trenutku Snežana i Keba ukrstili su glasove, otpevavši duetski hit Treba vremena, koji Keba u originalu izvodi sa Anom Bekutom. Treba vremena, svaki dan naše ljubavi, dva su dana sećanja, svaki dan naše ljubavi, dva su dana sećanja. Snežana je ovim koncertom uveličala 33. roštiljadu posle 11 godina, koliko je prošlo od njenog poslednjeg nastupa na ovoj manifestaciji. A na pitanje kako opstaje na estradnoj sceni sada već punih 50 godina i šta joj daje snagu, Snežana je odgovorila. Pa snagu mi daju, dajete vi, publika, ljudi koji prihvate ono što ja radim, koji poštuju to što ja radim, koji me na neki način i podržavaju i čuvaju. Dok je to tako i dok me služi glas, tu sam i mislim ne bi mogla da radim ništa drugo osim ovoga čime se bavim, jer jednostavno to volim. Imala sam sreću da mi Bog dao talenat i nekako sve to ide onako sa velikom ljubavlju. I mislim da je i to jedan od razloga da trajem i da je to uspešno bar do sada. Da, ja sam mlada curica počela da pevam. Ja imam danas 64 godine, a imam 50 godina staža, tako da sa 7-8 sam već prvi put pevala pred publikom i 9 već snimila ploču i tako dalje, to ide, ali dobro, nekako mi je ceo život protkan muzikom i ceo život, taj poslovni kasnije deo je ta moja muzika i ta moja pesma i ljubav prema istoj. I nekako mislim da ne bi mogla da živim bez muzike. Nema sumnje da se publika dobro provela na koncertima i jednog i drugog pevača,
i da su na najbolji mogući način uveličali ovu tradicionalnu manifestaciju. Majko moja, srušio mi sne, ljubav, sreću, odneo je sve. Legendarni Zdravko Čolić upriličio je veličanstveni koncert u prepunoj pulskoj areni gde je oduševio sve prisutne. Ružice, ružo, ruška, treba si kukruška, sve zbog tebe prodaću. Oko vrata, a majmi u staru, samo me gitaru. Ružo, ruška, zapad sam ko puška, sve zbog tebe radit ću. Danju, noću i neću da biram, samo da ti sviram. Legendarni Zdravko Čolić priredio je spektakularnu noć u Pulskoj areni, a posetioci će zasigurno pamtiti ovaj koncert u jedinstvenom okruženju i atmosferi. Veličanstvenim koncertom oduševio je prepunu Pulsku arenu. Petu po redu Pulsku arenu u karijeri Čolić je obeležio nastupom u pratnji Velikog međunarodnog simfonijskog orkestra u sastavu od preko 50 vrhunskih muzičara. Dugo očekivani koncert nije razočarao publiku, koja će još dugo pamtiti ovu spektakularnu noć, začinjenu romantičnim ambijentom jednim od najlepših koncertnih prostora na našem području. Nakon Zagreba i Pula se svrstala na mapu retkih gradova koji su imali priliku uživati u jedinstvenoj muzičkoj priči tokom koje su Čolić i sjajni instrumentalni solisti izveli više od 30 njegovih bezvremenskih hitova. A ti, ko ti, a to moje, ili mu baš sreće za nas to. Ništa bez pozdrava za sve gledaoce Dema. Sve najbolje, pratimo se godinama, družimo se i volimo se. Vaš Zdravko Čolić. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Estradne vesti. A sa novim pričama čekamo vas i sutra u dobro poznatim terminima. A vi do tada, naravno, ne menjajte kanal, već ostanite uz nas.